Nedostajaće nam kada su Kulići u pitanju sve moguće, nepoznatije reality porodice iz Niša malo po malo pa napravi neki incident. Javnost opet prati dešavanje iz Niša ovog puta jer se Miljana Kulić oglasila putem Instagrama svoje majke Marije Kulić. Svi se pitaju da li je žustra Marija svojevoljno prepustila profil ili ga je ćerka pozajmila bez pitanja. U svakom slučaju Marija je nestala. Ovaj mamin profil će koristiti mjesec dana, tako da ćemo biti zajedno na ovom profilu, a posle će ga vratiti mami. Miljana Kulić napisala je Miljana na Instagramu. Sada je počela se nagađa zašto je Miljana to uradila. Najveći fanovi već imaju svoju teoriju. Naime, poznato je da je Miljana na blok listi bivšeg dečka Lazara Čolića Zole, a ona kako bi mu se približila, preuzela je Marijin profil i zapratila ga na društvenoj mreži.